Jeste očekivali ovakav početak utakmice? Pa verujte da smo nekako bili zaista mirni, to ono što sam rekla pred samo ovo polufinale, da je to bio nekako i ključ. Maksimalno disciplinovane, mirne i potpuno nekako fokusirane od napada do napada, od odbrane do odbrane. To jeste ključ, treba nastaviti ovako i treba uživati sutrašnjoj utakmici. Šta je prosudilo? Pa zaista ta naša hladna glava i prosto mislim da je organizacija bila fenomenalna. Imali smo naravno neki grešice što je apsolutno normalno, ali za nas sigurno ovo najbolji meč sezone. Iduća utakmica Ger. Da, pa dobro, znate kako, negdje smo tu i očekivali Đere Trendu, zaista ekipa i sa najvećim brojem igrača, velikom rotacijom i to je ono zaista što jeste neka njihova prednost. Međutim, mislim da ono što smo rekli, ajmo da ostvarimo taj ulazak u finale, mislim da treba da uživamo sutra i da posvećujemo se analizi u narednom nekom periodu, nismo imali vremena i da se to više odmorimo. Rijetko nosite ovaj dres, jer možda to... Da vam kažem, ja sam apsolutno oduševljen novom kreacijom, tako da mislim da smo zaista lepo izgledali. Možda to je Majlija. Ja se nadam. Hvala.